Prostori inkluzivno-kreativnog centra škole za osnovno i srednje obrazovanje Milan Petrović još nije u potpunosti uređen. Za opremanje konferencijske sale, koja je multifunkcionalna, bili su neophodni klima uređaji. Skupština grada i javno-komunalno preduzeće Tržnica donirali su 4 takva uređaja i još 2 specijalna monitora. Mislim da će ukupno, posmatrujući sve, ova celokupna donacija pomoći za kvalitetni i uspešni rad ljudi koji su ovde angažovani, koji pružaju svoju profesionalnu pomoć ljudima koja je to stvarno potrebno, ljudima koji se trebaju vratiti, odnosno postati ravnopravni deo društva, ne samo Novog Sada, i uopšte Vojvodine, s obzirom da ovde ima i ljudi koji nisu samo iz Novog Sada. U inkluzivno-kreativnom centru škole za osnovno i srednje obrazovanje Milan Petrović borave osobe sa invaliditetom, pa su novi specijalni monitori prilagođeni za korišćenje i njima. Bilo kakva donacija koja može unaprediti obrazovanje i razvoj dece u toj školi dragocena je. Klima uređaj za ovaj prostor nam je bio stvarno neophodan, jer objekat je namenjen deci, odraslima sa invaliditetom, pa gde oni, gde god oni bili, da li su direktni korisnici naših usluga ili indirektni. Kad mislim na indirektne, mislim na decu koja su uključena u redovne škole, u predškolske ustanove ili pak zaposlene kod poslodavca. Tako da je dijapazon naših programa koji se ovde realizuju negde od najranijeg uzrasta pa sve do uključivanja u svet rada. A ovaj prostor se ovde koristi opet i multifunkcionalan za različite vannastavne aktivnosti, za različite sastanke, seminare, konferencije. Novac za kupovinu klima uređaja i panel monitora obezbedilo je javno-komunalno preduzeće Tržnica iz dela budžeta koji je bio planiran za proslavu godišnjice njihovog postojanja. Kako kažu, uvek je bolje novac usmeriti u nešto korisno.